Velika količina kukuruza u klipu ispred jedne kuće u Šafarikovoj ulici u Staroj Pazovi okupila je komšiluk kao nekad kada se zlatno zrno unosilo u kotobanje ručno. Vidjela sam da komšije rade i ja išla u centar, vidim kad sam otišla da su dobili kukuruz, kad sam se vratila s centra vidim gomila lepa i idem da im pomognem. Imali smo vremena i mi smo evo došli na mobu i da pomognemo. Evo počinje, već malo je počela malo i kišica, rekao da to što pre završi i da kukuruz ne pokisne. U porodici malko kroz osmeh objašnjavaju da nemaju ni kotobanju ni elevator, ali imaju malo zemlje i mnogo dobre komšije koje su odmah došle na mobu jer kukuruza je bilo mnogo, a trebalo je požuriti sa skladištenjem pre kiše. Obrali smo kukuruz i kad smo vidjeli kolika nam je količina, morali smo pozvati pomoć, tako da sam zvala komšiju, komšinica došla sama i tako radimo i polako ćemo uneti, valjda pre kiše ako Bog da. Imamo to pola jutra zemlje, samo za neke naše potrebe. Kakav je kukuruz ove godine? Ove godine je izvanredan, znači ne sjećam se da smo imali ovoliki prinos. Svakodnevna slika u jesenjem periodu do pre nekih 10 godina danas se može retko videti. Mlađim generacijama apsolutno je daleka, a stariji se rado prisjećaju dobrih komšijskih odnosa i vremena kada je posao okupljao, izbližavao ljude, tako da im ni prepune korpe na ramenima nisu teško padale. Žene se obično, evo ko sad, utovarali u kotobanju, muškarci su nosili. Pa onda kad se popunila kotobanja, pa se onda to dopunjavalo do gore, da bi to više stalo u ruku. I tako to se radilo, tako i kad se krunilo. Dođe mašina ispred kotobanje, pa ono se spušta, pa se nekad u džakove tovarilo, pa se nekad to... pa onda se počelo u prikolicu. Nekad se samo sa čekićarom krunilo. Nekad je to bilo, išli smo kod komšija i komšije, dobro, mi nemamo puno zemlje, ali nekad smo i za pare išli da unosimo kukuruz. A sada je to već sve slabije i slabije. Sad samo ovako kad se nađe kombi, što smo neki tako malo kukuruza i tako. To je samo za nas teško. Oni zadovoljni i ja zadovoljna. Uz priču, kafu i osveženje u porodici malko kukuruz je brzo uskladišten, a ovo je samo primjer da dobar komšija zlata vredi.